The number you have dialed has been changed. Zdravo i dobrodošli. Ja danas dva kola, mogu reći, imam za vas. Sada su bili oni praznici sve to majski. I naravno, kako to obično biva, kada su majski popusti, ja stvarno gledam da iskoristim to koliko je to stvarno neophodno. Tako da, prvi hol je iz Lilija. U pitanju je Beauty Box i sad ću da pokušam da ga otvorim ako uspem. Treba će mi neka nešto metalno, nemam pojma. Uglavnom, što se tiče Beauty Boxa, ne pričam puno na ovom kanalu o tome, iskreno, ali pričam dosta na TikToku. Tu sam par puta stvarno i preporučila. Jer ja ne volim da preporučujem ništa ukoliko stvarno ja ne mislim da je to nešto što je dobra ponuda. To ne znači da sam ja svaki put naručila, pošto jel te, na primjer, ako su u dva mjeseca slični proizvodi, mislim što bi kupovala sad ono 50 micelarnih voda i tako dalje, mislim to stvarno nije normalno. Pre svega trudim se da budem jako održiva i da stvarno kupujem samo ono što mi je neophodno, što mi fali, između ostalog ono što stvarno volim, a ne da prosto samo bacam pare. Tako da i kad su popusti naravno u pitanju, nemam potrebu da iskorišćavam, a da mi stvarno nije potrebno. Tako i za ovaj Beauty Box za maj, kako je maj tek počeo, ja sam baš htjela da kupim ovaj Beauty Box. Nisam skoro kupovala, iskreno ne sjećam se kad sam zadnji put kupila Beauty Box. To što uglavnom sam dobijala neke od proizvoda. Naprosto nema, mislim, logike ono da kupujem te beauty boxeve i tako to ako dobijem ovaj, ili za rođendan ili za 8. mart ili ovako. Ti proizvodi koje sam dobijala su bili kvalitetni također. Prašno, otvori ga, bože, osim ga, mislim, to je dobro zapravo. Postoje neke firme koje sam opakuju oko nogom. Ja pa stvarno mislim da sam otvorila. Ne, nisam još otvorila. Uglavnom, zašto ovdje bilo što od ovoga snimam, pogotovo ovako neke kupovine, pa jesu svima dosutne, zato da bih prvo to isto i preporučila i da prosto vidite šta ja koristim i zašto to baš koristim. Nikome za ovo ne plaća, niti sam primorana da bilo šta ispromovišem. Ovo je brand koji je ovog mjeseca u Beauty Boxu, a koji ja generalno koristim. Otvori ga ja, znači ispriča ovdje pola sata. Što imamo ovdje prvo? Imamo račun, to nije mnogo bitno, bitno je da je upola cijene, da ih je 600 dinara. Dakle, hvala vam što ste izabrali Lili, drogeriju online prodavnicu. Hvala vama na svemu. Idemo prvo sa onim što je dobijeno. Dakle, dobila sam dva testera. To nije ovaj neki L'Oreal Revitalift. Iskreno, ne znam šta je ovo. Piše kao Day, neka dnevna krema protiv starenja sa trostrukim dejstvom. Hvala Liliju. Sada što se tiče ovih zapravo, vidi ovo, od ovome vam pričam koliko je to dobro zapakovano. Što se tiče proizvoda, dakle imamo Acai Berry Body Mousse Effective Moisturizing. Samo sam slušala o ovom proizvodu. Neću ga otvarati, ali mogu da vam kažem da je, dakle, preporučuje se za nanošenje na telo. Ovo vam je slično kao body lotion, samo što je mousse. Mislim da je to samo druga tekstura i to je to. To ćemo probati. Sad ono što znam, apsolutno da je prelepo, a to je ova kupka. Creamy Shower Gel, probala sam, prelepo je, prelepo miriše. Ja sam bukvalno sad dok sam otvarala ostavila miris ovoga. Znači o tome vam pričam koliko je zapravo lepo. 95 Ingredients of Natural Origin. Ja ne znam šta ovaj brand zjaja ima da ga ja toliko volim, ali sve preporuke za ovo stvarno. Ovo čudo traje 150 godina, znači ja, evo, koliko je meni toga ostalo, naravno da sam ja, evo vidite tu, naravno da sam ja zato i naručila ovaj, logično. Ovo koristim leti kada je baš vruće da osvežim facu, bude mi nekako lepše i lice i svežije i hidriram se, tako da na generalnom nivou ovo koristim kao spray, dakle kao fiksator, toku šminkanja da još malo hidrira nakon čišćenja lica, stvarno sve preporuke, mnogo lepo miriše. Micelarni Cleansing Face Scrub Gel iz iste linije Acai Berry. Ovdje imamo tri različite linije inače. Ovo je u pitanju neki scrub, dakle micelarni scrub, znamo svi šta radi scrub. Dakle, imamo male čestice unutra koje pospešuju krvotok u licu, dakle koje osim što skidaju, dakle, tu staru kožu, pospešuju rad krvnih sudova. Nisam probala nikad, evo, dakle prvi put u životu sam kupila ovako nešto. I posljednja stvar je antiperspirant zjaja ananas, dakle to nam je treća linija. Nisam koristila roll-on,
u životu svome. Tako da, sad ćemo probati kako će to funkcionisati. Taman mi je od svega ovoga ponestalo. Ponestao mi je moj gel. Nije baš scrub bio, ali dobro sve jedno. Ponestao mi je, ovo je također dopuna. Znači, ja ne znam, bukvalno se sve potrafilo. Tako da baš mi je drago zbog toga. Idemo dalje. Ovdje je u pitanju Fashion Friends, ma jeste. Fashion and Friends ili ti Kiko Milano, da naručujem vas šminku. Ovo. Kako sam uzbuđena, bože gospodine. Znači, kao da je letelo iz Italije, ravno do mene, ja znam da nije, ali veze. Ne znam, na Kiko Milano trenutno izašla je nova kolekcija, ali na njihovom sajtu trenutno ima, mislim, bijela je makar ta kao neka ponuda za 1. maj, 1. i 2. maj. I ja rekao, brate, stvarno ako sad ne iskoristim ovo, nisam normalna. Pošto jedno bilo je, da kažem, skuplja šminka, pa mislim, zašto da ne iskoristim. Sve vrijeme poprično koristim Kiko Milano i baš sam nekako, baš sam zadovoljna. Green Me Volume Mascara, Green Me Makeup Set i Green Me Matte Lipstick. Dakle, pakovanje su im uvijek jako classy, to mi se mnogo sviđa. I imamo ovdje. U pitanju je maskara, koliko je lepo, bože gospode, vidi ovaj kao neki, aha, Dreamy Volume Mascara, neću otvarati naravno da ne krene rok, ali jako lepo ovaj neki velvety osjećaj. Onda ruž, dakle u pitanju je neka nijansa 102, napravljeno je dakle od papira i prelepe zelene boje, on je također deo ovog seta. Mini paletica, pitanje je dakle Spicy Saffron, ćemo da vidimo kako izgleda, mislim da su ovo baš ono moje boje koje ja obožavam inače, ali također jako lijepo ovo pakovanje kao što je i kod maskare. U pitanju su ove neke nijanse, zemljeni tonovi i terakota boje, to mi je skoro pa postao zaštitni znak, ja bih rekla. Je neka baš onako movi tamna roze, između roze i ljubičaste, koju ja inače obožavam. Nadam se da ste uživali u ovom malom mom holu, koji je bukvalno fino iskorišteno sniženje. Sve što nešto ovdje imam novo i evo čekam da probam da se bavim s tim, ukoliko se stvarno isplati. Za neke stvari, kažem, nisam probala, ali za dosta njih sam i čula od drugih da je dobro i sama sam probala. Što se tiče Kiko Milano šminke, stvarno sam samo čula. Ja sam osoba koju očigledno lepota proizvoda može i da privuče, ne samo kvalitet. Idem sada da pijem kafu i da započnem ovaj dan. Što se tiče nekih produktivnih momenata, bit će danas dosta toga. Gledam da iskoristim današnji dan, stvarno, pošto je napolju katastrofa vrijeme, znači apsolutno neću ići nigde, verovatno. Taman da dam sad sebe što se tiče faksa, da se organizujem lepo sve vezano za ispite koji slede, za sve ono što mora da se završi kako bi se završile master studije. Čekamo da se otvori kafić. Moment 2016. Kafić koji je jedan od mnogo njih koje smo našli i neke kafiće smo vidjeli i kulsu na slikama i onda smo došli i vidjeli da je to bez veze. No shame. A ovaj koliko je sati sad? 3:15. Čekamo i dalje da se otvori.
Zdravo i dobrodošli u još jedan dan u mom životu. Danas stvarno sam bolje, mogu reći. Par dana sam imala malo neki slump što se tiče svega. Naravno da je to sve jako opravdano. U teškim situacijama ne treba ni očekivati ono što je generalno neki naš dnevni ritam. Ono što sam htjela da podelim sa vama jeste da, iako je početak maja bio jako drugačiji od onoga što sam ja zamislila, ne želim da sebe nekako još više maltretiram i borim se sa svim onime što osjećam, i naravno da su mi dosta i knjige pomogle u tome, tako da ukoliko ljudi imate bilo kakvih nekih problema koji prosto nisu do vas, to jest vi ne možete utjecati na njih, kao što je to slučaj sa mnom, najpametnije je da se fokusirate na nešto. Da li je to neki hobi, da li je to čitanje knjiga, magazina, novina, da li je to fokus na rad za fakultet, za posao. Benefiti tog mini bežanja od realnosti, neko bi to nazvao bežanje od realnosti, ja ne mislim da je to to. Više kao čuvanje neke psihičke, to jest mentalne jačine. Ukoliko ste u posljednjih par dana doživjeli, što vjerujem da jeste kao i ja, jako loše emocije, mislim da je ključ fokus na nešto što donosi lepa osjećanja, zato što svakako kad prekinete taj moment rada na tome nečemu, vratit će se dosta nekih loših emocija, ali mislim da je pre svega bitan balans, da nekako izbalansiramo osjećanja koja dobijamo i koja stvaramo u toku dana. Uvijek je naravno do nas i poenta je boriti se, ali ne treba biti ni previše gru prema sebi. To također moram da naglasim, zato što ja jesam ovdje neko ko promoviše rad na sebi, rad za generalno naše snove. Ne želim da ljudi misle kako biti produktivan je samo učenje. Svakako je to bitan deo mog života. Ja definitivno jesam neko ko je učio i ko uči i ko se raduje svakom novom saznanju. Čak sam i master tezu projekat generalno želela da ubacim u neki taj mood u kom ja već jesam. Svakako je taj moment stvaranja i učenja mora biti deo, jer želim stvarno da taj moj projekat na završnom radu bude odraz onoga ko sam ja. Na red dolazi nešto što sam rekla da neću uraditi, ali sam ipak uradila. Yes. Zašto sam poručila ipak nešto, a rekla sam da više neću kupovati knjige do juna, mislim da sam tako rekla u prethodnom videu. To mi je sveže zato što sam malo pre pogledala svoj video da bih utvrdila tu informaciju. Svakako da ovo nije bilo planirano, ovo je ono što sam malo pre pričala, moj neko bi nazvao beg od realnosti. Međutim, znate kako, ono što sam naučila definitivno je da samo sebi nekad treba dozvoliti i te loše osjećaje, emocije koje su, mislim, loše, njih treba proživjeti. I nekako ne želim što sebe da maltretiram. Imala sam potrebu da uzet svih tih loših emocija nešto naručim i kupim sebi i priuštim sebi. Verujem da to nije najzdraviji način. Mislim da je ovo definitivno produktivna kupovina. Nisam kupovala ništa što mi ne treba, nisam kupovala ništa što je prolazno. Kupila sam ono što će mi pomoći da postanem okej. Okay. Evo ga, još jedan book haul. Poslije stvarno nisam toliko ni kupovala knjiga. U martu sam kupila dve, u aprilu jednu i sada sam naručila dve sa Keniza, to je onaj novi sajt umjesto Book Depozitorija, i tri sa Buke. Da, mislim da mi ovo pomaže, da, mislim da mi naslovi generalno i čitanje pomaže kada je u pitanju fokus na sve ostalo. Apsolutno vidim benefite čitanja i žao mi je što sam na neki način to bila zabatalila. Kupila sam proverene naslove, kupila sam naslove koji su hvaljeni od strane mnogih i jedan naslov sam kupila na svoju ruku da vidimo da li me osjećaj ne vara. Prvo, sve tri knjige su toliko lepe da ja nemam komentar. Znači, sve tri knjige su jako lepe. Idemo, prva knjiga u pitanju je Niko nije zaboravljen i ničega se ne sjećamo. Evo mi ga i račun i jedan obeleživač. Kaže, makar oni koji čitaju živih jedu života. I
ovdje imamo naziv knjige i ocene da kao zapišemo za 2023. godinu. Boga mi, jako zanimljivo. Ovo sam dobila preporuke od mnogih ljudi, stvarno mnogih ljudi. Najuži izbor za Ninovu nagradu. Ko voli Novi Beograd, shvatit će zašto sam ovo uzela i shvatit će zašto će ovo biti bitno jako delo za mene u narednom periodu. Još ovo je posjeća na moju zgradu u kojoj sam ja stanovala u Beogradu. Što je malo još creepy, ali dobro. Presvećan sam i nemam puno šta pričam, pošto je kupila sam, ali radujem se ovoj knjizi. Još jedna knjiga koju sam dobila preporuku. Mira Furlan je bitna, definitivno, umjetnica i glumica, što se tiče, dakle, jugoslovenske scene. Totalna rasprodaja, knjiga u izdavačkoj kući Buka. Uzela sam ovu. Zašto? Zanimljiv mi je moment korištenja svojih iskustava zarad književnog dela. Ne kažem da... Dosta puta sam i razmišljala kako bih voljela da napišem nešto svoje i da ima, dakle, moja neka iskustva životna upletena u celu fabulu. Recimo da samo želim da vidim kako to radi ona. Kako od najintimnijih osjećanja i događaja napraviš književnost, napraviš nešto što druge uči o nečemu. Kao što to ja stalno govorim za književnost, dakle da je poenta da nas natera da osjetimo nešto i da dođemo do nekih novih saznanja. Ja, ovo je baš mala knjiga, još nisam to ni vidjela. Ima manje 200 strana. Evo bi bilo dobro da iskoristim da prilikom predloga za čitanje ispod 200 strana. To je baš bilo dobro zapravo. Baš mi je došlo pravo vrijeme i posjetila me na tu moju ideju. Tako da stay tuned za to. A što se tiče ove knjige, u pitanju je dakle Italija, italijanska spisateljica, devojka koja je vraćena iz porodice koja je odrasla u porodicu iz koje je potekla. Definitivno nešto što ne mislim da ću čitati uskoro. Baš mi je i ovaj mood kao naslovnice apsolutno leto. Tako da ne vjerujem da će to biti u skorije vrijeme. Mislim da ću na leto čitati. I zašto je nisam kupila na leto, nego sam je sad kupila, nemam opravdanje za to. Radujem joj se, kao i svim mojim nastavima i mnogo su lepe knjige. Toliko mi je drago da ljudi stvarno vode računa o naslovnicama knjiga, jer koliko god da ne valja nikada je prelepa, a ovaj spolja, a iznutra jadac, što bi rekla moja baba. Ovo je bila moja mini kupovina za maj. Neću više da pričam da neću kupovati knjige, zato što neću se osjećam licemerno. Nadam se da vam je ovo možda postaklo neku mini znatiželju na što se tiče ovih naslova. A što se tiče generalno čitanja, čitati ljudi pomaže višestruko. Dakle, i terapeutski, i otkriva vam nove svetove, i uči vas svemu i svačemu. Tako da, moj neki savjet nakon svega ovoga je da slušate sebe i da, naručite te knjige ako želite stvarno da ih čitate. Ko što ja želim stvarno da ih čitam, iako evo ovdje koji broj ljudi, nebitno. Obavezno me zapratite na Goodreadsu, ukoliko ga imate, ukoliko ga nemate, obavezno ga napravite, zato što je stvarno dobra stvar i baš onako motiviše na čitanje. Idem ja sada da nastavim da radim za faks. Trebalo bi da nastavim dalje da pišem tezu, mislim da ću to raditi sada, a kasnije ću raditi i za projekat. Znam se da ću uspjeti nešto da snimam toga. Moram prvo da završim nešto vezano za tezu, pošto sam to baš onako sinoć dosta istraživala. Našla sam neke baš cool literature. Moram da se naviknem da restorujem window na Google-u da ne bih zagubila se u istoriji svojeg Google Chrome pretraživača. To bi bilo to za sad, pa se vidimo malo kasnije. Inspirisana sam novim dizajnom Made in Jugoslavia, tako da... S tim u vezi, evo ga moj prikaz prilike da ćemo da čitamo. Ovo mi je kafica, trebalo bi da iščitam sve ovo. Dosta toga iz ove knjige sam zapravo sama otkrila, a u ovoj knjizi je to sve nekako zaokruženo, tako da definitivno je moram pročitati i nju i još jednu, jedan deo prikaz faktički. Tako da bacamo se sad na to, danas je fokus na tezi koja se mora dovesti u neki ok moment, pošto stvarno želim da što više uradim za ove konsultacije što se tiče tog teorijskog dela.
čim krećem da snimam. Izvore kako! Pošto mi je frizura nova, da kažem sveža, i pošto je sveže ošišano, a šiške su mi u provodu zbog toga, jer su dugo, dugo bile ovako, i onda sad kao da se naviknu. Nisam baš prezadovoljna kako izgleda isfenirana, ali to je okej, pošto bolje ne može. Uglavnom, nisam tu da pričam o samom izgledu moje frizure. Meni se sviđa. Trenutno smo došli iz teretane i želim da vam pokažem šta smo to sve kupili u DM-u. Posle bukvalno svakog treninga odemo do Lidla, do DM-a i gdje već da kupimo šta nam treba za onaj posle treninga obrok. I još po nešto, naravno, kao što to obično i biva sa mnom. Ovdje imam nešto što sam kupila još pre par dana, međutim nisam trebala da snimam jer je bilo baš nekako malo. Znala sam da ću još kupiti stvari. Tu sam sa manjim, neću reći mini, ali manjim DM holom. Također imam i dve stvari iz Lilija koje sam dobila na poklon. To su neke od preporuka, a što se tiče ovih stvari, to sam sve bukvalno skoro kupila, tako da ne mogu da sudim da li je nešto dobro ili ne, prosto to su noviteti. Dakle, počinjemo prvo sa suplementima. U pitanju je magnezijum sa B6 kompleksom. Dobila sam informaciju od jednog trenera, dakle, da bi trebalo unositi, ako se unose dodatni vitamini, u kapsulama, te sam ga i poslušala i uzeli smo sada upamo ove. Ništa posebno, samo sam gledala da ima, da bude magnezijum i da bude u kapsulama. Ono pošto sam zapravo pošla su bile ličija ili kako se već zove, ne znam kako se ovo čita iskreno na portugalskom, mislim da je portugalski brend, nisam sigurna, pošto vidim da piše na engleskom i na portugalskom. Uglavnom ovo su one tračice za skidanje nausnica, uvek su me dobro služile i sva preporuka za njih. Što se njih tiče, dakle, obavezno delicate touch. Što se tiče muške linije, tu imamo Niveinu Pure Impact u providnu kuku, koja je zapravo jako, jako lepog mirisa. I ovaj dezodorant Science. Ako je DM-ov proizvod, onda je verovatno Science. Uglavnom, ovo imate i Shower Gel, to je 3-in-1 i mislim da je stvarno mnogo lep miris. A pošto se opet kupuje, dakle, ispostavilo se da je stvarno i kvalitetno. Uzela sam i ove brijače. Ovoga puta nisu namenjeni meni, ali ja koristim one zelene i jako su lepi i nekako mislim da stvarno cijena im je premala za ono koliko su kvalitetni, iskreno. Nisam ih nikad koristila do pre par mjeseci i stvarno sam presrećna. Ne isušuju kožu i koliko dugo traju, to mi se mnogo dopada. Što se tiče zubne nege, uzeli smo Parodontax Daily Mouthwash Active Gum Health. Pitanje je, dakle, Parodontax. Mislim, zašto baš to, nisam najsigurnija. Svidjelo mi se pakovanje i svidjelo mi se što piše Gum Health, zato što poprilično su mi desni onako senzitivni, najviše zbog toga, a i onda zato što znam da je Parodontax jako dobar brand, tako da hajde da probamo to. Što se tiče SPF-a, generalno nekih mazalica, kupila sam Pantenol Mask. Ova nova pakovanja, znači okej, ja stvarno volim ona stara pakovanja, ali ova nova pakovanja su mi prelepa. Pod broj 2, Pantenol je nešto što stalno koristim za sve i svašta. Da li uzem krem ili mast, birala sam, da kažem, između ta dva. Na kraju sam se ipak odlučila za mast, jer je namijenjeno za suvu kožu i ispucale usne. I eto, ajde, vidjet ćemo kako ću to pomoći. Meni su jako, inače, suve ruke i koža nogu mi je dosta suva. Dok, na primjer, lice, kao što se može primijetiti, poprilično onako masnjikavo ka kombinovanoj. Što se tiče SPF-a, uzela sam Revox. Ja koja sam verovatno najviše žrtva marketinga i preporuka na TikToku, definitivno. Uzela sam, dakle, kremu za zaštitu od sunca SPF 50, 30 ml i to je krema na bazi hijaluronske kiseline. Volim na TikToku da tako neke stvari probam koje dosta ljudi preporuči, zato što ja generalno imam dosta nekih svojih preporuka, pa kao hajde. Uzela sam i ovaj suvi šampon, prije sam ga koristila, pa sam prestala, uzela sam neki drugi. Onda sam skoro izbjegavala Baleine, pa sam onda dobila skoro neki onaj Batiste iz Lilija, koji se inače stavlja uveče, u noći nešto ti radi, šta god. Ajde, kao da se vratim onome što stvarno volim i što mi se sviđa. Uzeli smo, dakle, ove
ove neke sportne čokoladice, nemam pojma, to uglavnom ja ne biram, nego moj dečko, a ja se uzela ovdje kao healthy bonžitu, što god. Posljednja stvar iz DM-a je lak za nokte, dakle, u pitanju je ovaj Flormarov, jako dugo traju, jako su lepe nijanse i što je meni najbitnije, ja volim da istražujem sa bojama, a onda mi se ne isplati da uzem neki baš skup lak za nokte. Posljednje dvije stvari koje sam dobila su iz Lilija i obe su micelarne vode. Jedna je za oči, druga nije za oči, ali je toliko nežna da sam mislila da je to za oči. A evo što piše ovdje. Eyes Face Rose Touch Micellar Water with Organic Rose Water and Oil. Ovo je preporuka apsolutna. Ja ne mogu da verujem da se meni ovo zapravo sviđa. Nisam nikad ni vidjela nešto koristila. Možda sam jednu. To je tako peklo, znači sam mogla bukvalno danima da gledam normalno koliko me je peklo, ali kao da potrošim, znaš, ono, ipak sam je kupila. Međutim, ovo sam dobila. Tako da, sve o svemu, iskreno, skoro nisam bolju micelarnu probala. Osjeti se baš to ulje inače i kažem, ja sam oduševljena. Sad, ne znam, možda je neko imao loša iskustva. Koristila sam Garnierovu onu roze. Mislim da sam nju najviše od svih koristila. I stvarno me nikada nije izdala. Međutim, posljednje vrijeme sam primijetila kako mi nešto me peku oči. Naravno, pre nisu ni postale te micelarne za ovo, za ono, nego kao imaš jednu micelarnu i to je to, razumeš. Ali, onda sam ja otkrila da imaju i micelarne za oči. I kaže, eye makeup remover. Pitanje je dakle ova mala i ona je za oči. Znači, fino, ništa sad nešto wow specijalno, ali ova stvarna preporuka, ne znam koliko košta, što oko 500-600 dinara. To bi bilo to što se tiče ovog hola iz DM-a i Lilija, bože sveti, ja sam uvijek toliko uzbuđena oko ovih holova, kao da je svaki put nova godina kada su oni isti dese. Pišite ako ste nešto koristili i ako se slažete sa nekim mojim preporukama, pa da onda i drugi budu obavešteni o stvarno dobrim proizvodima koji su vredni novca. Generalno, kupujem na početku mjeseca, za ostatak mjeseca. Danas je 12.5. Prosto sam dopunila neke od proizvoda koje sam zaboravila da mi trebaju. A ove neke sam već kupila na pređašnjoj kupovini. Tako da, eto, to je to. Nadam se da vam se sviđa ovakav kontent. Ja generalno jako uživam u sadržaju koji uključuje neke preporuke. I možda generalno se ne razumem toliko da sam se to kao studirala ili tako nešto. Ali ovo što znam i sve iz iskustva. Nadam se da će vam nešto od ovoga biti korisno.